Nisi ti slučajno sam. Ali da je zato što je slučajno. Ka meni nekad nije prijatno, Milane, ali ja sedim ovde. Zašto ona ne sme da pogreši? Da. Zato što on ne voli i što se ona predstavila kao za finu devojku. Da, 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 svaku reč mi zamereš. Drugi, ti se obraćam. Vas dvoje ste, znači, šampioni. Šta si ti sve meni rekao? Dobro, ajde, ne obraćam ti se to. Abstinencija. Abstinencija vam je malo slabija strana ili jača strana, ne znam. Ti uživaš da imaš neprijatno? Ma ne uživam, bre, neki sam, bre, budala, bre. Ja nisam budala. Ja nisam budala, ti jasno? Da, jasno. Jasno. Ja tebi rekla. Ja znam da ti nisi budala. Ja tebi rekla ti ne budala. Ja dobro znam da ti nisi budala. Kažem, ispravila Maja što rekao, ti napraviš haos u to. Ne, nisi tako rekao. Nebitno, više mi je za sve. Za sve, pa nije mi više smešno. Nije mi više smešno. Kad slušaš ove priče, ispadaju ti uši i oči, bre. Sti, bre, normalan, bre. Ajde, prestani se paranoju što ti kuhuješ. Prestani. Ispadaš budala, bre. I nije mi dobro zbog samo sebi, zbog situacije, eto, šta sebi sve mogu da dozvolim. Ma brajde. To sam ja, nema sada kažem, ni napred, ni nazad, da, idemo znam, napred. Znam, krije znam, sam, pa se trčiš. To nema tu više. To tvoje trkanje tamo gde možeš. Mrš bre, ološ jedni smrživi ološ. Hiljaditi put. Ološ i neiživljena si, mala neiživljena. Hiljaditi put. Mala neiživljena. Neiživljena, mali ološ neiživljena. Šta? Nisam čula. Mali ološ neiživljeni. Sram te bilo. To što si nervoza nećeš na meni da iskaljuješ. Te usta ona odvratna. I dobro znaš da ništa uradila. Te usta ona odvratna ja. Ne čujem te. Ma te usta odvratna ja. Te usta odvratna ona. Prestani kad te ne čujem. Te usta neiživljena odvratna. Kako? Ološu neiživljeni, jedan mali. Nisi toliko negativan, toliko ne možeš da me gledaš očima i nastrojen si prema meni svaku reč da možeš samo da me guraš u tebe. Što se miriš onda? Ne znam. Ne znam. Pravo si? Ti me mrziš u stvari. Pravo si? Veruj mi. Eto, ja tebi sad... Ja ovo ne mogu da drugačije protumačim. Ne mogu. Veruj mi. Ni ja isto. I sve ono što ti pukneš kad smo dobri, što mi drugi lepe, da ustaješ da me braniš, u svađi sve to kažeš. Sve si pravo. Sve si pravo. Smiri se. Sve si pravo. Smiri se i pomoli se Bogu. Ma ne brini se ti. Ne brinem se ja, nego mi je žao što nisi dobro. Da, nisi dobro. Bitno si ti dobro. Nisam dobro, ali ja sam htjela da s tobom budem dobro. Ne možeš sa mnom da budeš dobro, da se isto šališ sa mnom i sa drugim. Ma ko se šali, ja sam Maju prokomentarisala, bre. Nemoj da sereš, ne pričam ti za to. Pa zato smo se sad posvađali. Dokte mi je... Meni je u glave, boli me... I mene, kome se dokazuje sam? Ja tebi tražim da se ti meni dokazuješ. Ja ti pričam. Ma to ti... Ma nemoj. Šta je što znaš, nisi sa perfidna, šta sam našao? Navedi, šta? Po čemu izvrću? Pa nemoj, stvarno ću nešto da napraviš što ne bi trebalo napraviti. Ne radi to. Ti si, ti nisi normalan. Ja sam tebi rekla jednu reč tamo. I pusti me na miru, ajde. Ne, neću da te pustim na miru, došli si bezobrazan. Ja sam tebi rekla jednu reč, tebi kao svom dečku, ti ustaješ iz kreveta. Šta kom dečku? Kakom crnom dečku? Šta, da nećeš sad uzmeš možda jastuk i dobiš iz kreveta? Da, normalno, ne, nego ću ja spavam s tom. Ne čujem, ali ljudi. Ne, nego ću ja spavam s tom. Uca mi baš k***. E. Uca mi baš k***. Jesi normalan ti? Daj bre, batali me. Šta sam ti ja sad uradila? Šta se drkaš ceo život na mene? Stani, neću da se... Neću. Nemoj da me guraš. Slučajno ću nešto napraviti što ne bi trebao. Nemoj da me guraš, pitam te što sam... Nemoj da me guraš. Slučajno ću nešto napraviti što ne bi trebao. Stani, ne guraj me bre! Slučajno ću nešto napraviti što ne bi trebao. Mrš! Kurvetino mala raspala. Ne mora da traži zemnu dušu da... Samo ću ti reći posljednji put. Da paziš šta pričaš o meni, jer nisam zaslužila da me vređaš i mi govoriš da sam ološ niživljenje. Niživljena, mala, da. Niživljena si. Da. U čemu, Stefan? U tome što... U čemu aludiraš se? U svakoj priči sa svima. Pa tebi sam rekla. Ne. Šta sa svima, bre? Što sam Mišelu rekla, digni. Digni, Mišel. Da. Za klupe. Da, ne, nisi. I tebi to, wow, smeta. Nisi za klupe, smeta mi. Jok, za njega sam rekla. A samo ćeš tako sam tebi u krevetu rekla to. Samo se tako neće. Nismo ni pričali, sam ga pitala pred tobom. Znam ja tebe dobro. Ne znaš. Da, znam. Ne, ne znaš. Da, znam. To je jedino i tužno. Da, znam. Ne, ne znaš. Da, znam. Ne, ne znaš. Da, znam. Veliki pozdrav za njih. Pa ja sam to prošao davno. Pozdravit ćemo, naravno, Zlatan Milivojević koja se nalazi u Somboru, tužnom centru galerije na Beogradu na vodi. I naravno, Aaron Fashion Look, ove patike sa printom naručite kod naših prijatelja. Dobar dan, Stefane. Šta ima? E, sam te prekinuo, si nešto radio? Ma ne, preslučit će nešto tamo. A, Jovana, dolazi. Neće doći, spava, legla je. Legla je. Samo ću ti reći da se nismo pomirili, nego eto, da smo se tako ljubili. Čisto, onako, držali smo neki kontakt koji smo imali.
Ja sam šampion u prelaženju nekih stvari, mislim da sam prešao preko mnogih stvari koje je to neko ne bi prešao. Sam sam sebe nadmašio ove sezone, tako da više neke stvari neću trpeti, neću prelaziti preko nekih stvari. Da, okej, nisam normalno. Tebe ni oni što su te znali te ne prepoznaju, a ja se trudim da te pa rekli su... Kome znam? Što su živeli ovdje s tobom. Kome znam? Sve što sam rekla da ću se boriti, mene da ću sve kazniti to što su, mene su pričali, ja sam... Nemoj da me upoznaju. Nemoj da me to izazoveš da me upoznaju. Ja da te izazovem. Da. Zašto bih te ja izazvala? Šta ti meni priči, kome znam, kome ne znam? Ja ti kažem kako pričaju da si pre bio mnogo... Pa, šta ti to njih slušaš? Ne, ja hoću tebe, malo, ne mogu da verujem šta si. Ma napuše mi se, kapiraš? Šta ćeš mi? Šta ćeš? Da me voliš. Šta ćeš? Da me voliš. A šta ćeš koji... Da te ne, voli, ne bi se mirio s tom. Što, ne mogu da pređem. A što si me sad, što si u radiju rekao da smo se ne kao samo da ljubili, što si mene kao ponizio, je? Ne, nisam te ponizio, sam teo te ponizim, ja bih rekao sve. Šta sve? Sve. Šta? Sve. Šta? Sve. Šta? Sve. Šta sve? Sve što sam video, sve. Sve. Ti nisi, Stefane, nisi normalan, bre. Sve, znam te, znam kako izgovoriš, znam kako pričaš, znam kako misliš, kako razmišljaš. Ko li je tebe uništio emotivno da mi je znati ne, samo? Ne, nije mene niko uništio emotivno, samo sam prošao mnogo i znam kako razmišljaš. Boli me uvo što si prošao, kada će ti to da shvatiš? Da. Zato što si ti možda prošao i što znaš, nije tako sa mnom. Tako je. Nije jest, tako. Ti si to već, ti si zacrto već, ti znaš kako će tako i kako je. Će ja da nam... Ja znam da je tako. To put se gleda, nije li? Nego? Pa eto, viš ko ti je budala. Pa eto, viš ko ti je budala. Evo, smeju ti se oči zato što sam vidjela lepo, a ja ne smaram za to. Da Bog da, evo, dede mi nemoj, pokudu, nemoj danas da... mi je 7 dana. Skloni mi se ono, skloni mi se ono. Ponašli se normalno! Ti mi se sklonila, bolje mi se skloni ono. Ja mogu, da ti se... ne, ko ti te, nemoj da me guraš, nemoj da me guraš. Brš, ono što tamo. Ti mrš. Brš. Ti na bezobrazna. Brzo te ne vidi više. Da, ti se odmah kuneš kad te kad kažem nešto što jeste. Ja se zakunem, a ti ne. Ja mogu da se kunem do sutra jer ja ne lažem za te stvari. Brzo, ajde. Isto, zamisli tebe tako da guram i da te mrškam kad ti meni spomeniš da si nešto video, a? Boli, a? Da te nisam vidio. Jel boli? Da te nisam vidio. Pa nemoj da me gledaš. Ja ne mogu da izađem pre vremena. Znaš? Ajde. Sram te bilo. Ti meni nemoj da se obraćaš. Ja sam pokušala da ti pomognem i trpela neke stvari, ne bi li ti pomogla da shvatiš šta je iskreno? Ne. Nego, šta stojiš tu? Šta stojiš tu? Šta stojiš? Šta stojiš? Ti pričaš o nekoj ljubavi. Šta stojiš? Ti pričaš o zaljubljenosti. Kakav crna ljubav? Sram ti bilo. Pa potvrdi onda sve što pričaju, nemoj da lažiš, da se suprotstavljaš. Upravo si. Potvrdi. Kad ustanu i kad kažu to nije ljubav, kad porede nešto sve potvrdi. Nemoj da se boriš kao ja. Nemoj da se boriš. Jako se dobro borim. Pa dobro, ne, jer ne mogu sama. Jako se... Pa smatr kad sam htela. Da mi...